Tebi strašno rekli da ti plačeš. Ništa, ja ne... Pa ču ništa, ja nisam... neko sa strane da gleda tri momka, jedna djevojka, ona počinje da plače. Buras, počela sam plaćem, ja smijem, nebitno, imala sam pritisak jer ste vas troje bili četvoro, brate. Ja ti kad smo izašli sobe, znači, ona, brate, plače. Ja ulazim prvo s njom u sobu, ona se smije. Retardirana. Bogam. Buras, a kako ne možeš da shvatiš da imam ono jebeni guilt što plačem pred streamom? Aha, ono, aha, PMS to win. To je moj ženski, brate, ponos, neću plačem ni pred kim, pa počnem se smijem. I ti kažeš sad, brate, ja sam sjebala, vama streamove, brate, treba si samo posle streama da mi to kažeš. Ne, druže, ti ako ne umiješ da igraš GTA, idi igraj Minecraft, igraj to što umiješ i završi priču. Pa nije mi majke mi, nisam da treba nikome od vas, brate, da rujnujem stream, niti je meni ovo u interesu, brate. Krivo mi što su uopšte ono, glupo mi što se ovo uopšte dešava na streamu, neću ja nikome akvarim stream, jebote. Mogli ste samo posle ovoga svega me pozovete i mi kažete, Buraz, ako ćeš tako se ponaš, ne znaš da role playeriš, bam to sve. Pa ti si malo prije na tamo, Bolan, na streamu govorila o ovoj sceni, Bolan. Šta? O čemu? Malo prije, Bolan. Da li, ja sam se odvojila od vas, Buraz, nisam ja tad vama rujnovala vaš stream, vi ste igrali vaše, razumeš? A sad je, sad smo, mislim, ne znam da li Luke streamuje, ti vjerojatno streamuješ. A sad bukvalno ono, možeš da kažeš, runuješ stream. A uprediš ljudima, kvariš naše uglede ko da misliš... Naše uglede ko da, govoriš indirektno da smo... Buraz, da ste normalni, pa vi ste, vas dvojica ste 10 puta veći ovdje na ovoj platformi nego što ću ja ikad biti. Ne mogu vama da kvarim ugled, brat. Nebotno, možeš. Kako ne možeš? Ti, a ti, ne mogu zato što, meni ljudi, ja dobijam sad bullying, brate. Tvoji ljudi dolazi i mene hejtuju, brate. A ne hejtuju zato što ih je poslao Vanimir, što ih je poslao, ne znam, Pantela, Jovana, ova, ona, hejtuju zato što su realni. Odakle bi 2000 ljudi na streamu, brate? Jer je mene otišlo 1500 da vidi plačeš li ti. No, nek se vrate, Buraz, ne plače. Ma ne treba meni da se vrate, boli me uvo za preglede. Meni se jebe za preglede, ali meni i Vanimiju se konkretno nama dvici ovo još jednom desilo. Nemojte da roleplayate s nama. Znači, isto je tako djevojka roleplayala i počela plače. Taj klip sad ima pola miliona pregleda, Lux i Vanimi kada su neki manijaci silovatelji kurac palac. Svaki put tako kad roleplayamo s djevojkama. Šta? Pa, djeca pišu posle za mene i Vanimija, oni siluju djevojke, oni su ovaki, ova plaće, evo vi, posle ovoga će biti još jedan klip, pola miliona pregleda, evo vidite šta se dešava kad Vanimi i Lux pričaju s djevojkom. Realno on priča ovo, realno. Svaki put nama dvojica ovo dešava. Neko će prvo pogrešno, vidi, ti, mi smo, pa, Buraz, ako se ovo vama dva puta dešava, onda je možda problem i do vas, brate. A kako je problem? Pa nemoj da igraš s nama, ti igraš s nama, ne mi s tobom. Šta pričaš to problem u nama? Ne, ja sam samo, što sam malo pre rekla, brate, jedino što sam, slažem se s Vanijem, nisam uopšte da i trebala, ja tverkujem ni ništa, slažem se sa tobom i sa tobom. Ja sam, bukvalno ne znam šta sam tela, brate, budem isti brat ko što sam u real life-u, razumeš, u game-u, ali očigledno sam zjebala, sorry. Ono, majke mi, nerviram se oko igrice. Nebitno. Igraću Counter, očigledno ne mogu roleplay. I to je to. Jel moguće ovo ostroga mi sve to? Jao, krsta mi pritisak mi iskočio. Glava me zaboljela. Glava me zaboljela, ostrojem panoviću nesvijest. Aj, panoviću nesvijest, ozbiljno vam kažem. Tresen se, ostroga mi tresen se. Evo, majku kupa tresen se. Jel moguće ovo, majku kupa tresen se?
Evo, krsta mi svetog tresem se kunem, van su Boga, van se kunem. Ruke mi se tresu, evo vidite. Jel moguće ovo majku kopa moju? Evo ga, ima Minjo. Evo, ima Minjo je bio tada i njega su isto napali za isto ovo. On, njega, mene i Vanimija. Evo, nisam dobar sa Maminjom. Aj, reci Maminjo, jesmo li ja i Vanimija šta loše uradili ovdje? Kuku, mene krst na mune svijeću panut. Evo, ostroga mi svetog, ruke mi se tresu, ljudi. Jel moguće ovo svetoga mi Vasilija? Ma, e, maj, kuko, pa ovo mi se u životu nije desilo, mi se ovako ruke tresu, ljudi. Brate, je li moguće ovo ostrogami? Brate, dobro mi nije, brate. Ostroga mi svetog, jel moguće ovo, brate? Moguće se ovo dešava. Ne prenkujem Jovanem i ovu sestru van se kunem, ne prenkujem. Ne mogu da vjerujem se ovo dešava. Ne mogu da vjerujem da se ovo dešava. E, kako smo se ljubili. Poljupcima jedno drugo budili. Cijelu noć smo plakali kada smo se rastali. Ma brate, evo kunem ti se Bogom. Evo Bogom se kunem tebi i svima koji gledaju live. Upalio sam stream, čitav dan sam pozitivan. Bio mi jedan drug iz Podgorice, vrhunski momak. Ja pričam s majkom, prije rekao, majko, kako je lijepo ko su ti pozitivni ljudi oko tebe. Čitav dan smo proveli sa Guhom i Guhovom majkom. Pomogli su mi da ne moram da se selim, da prebacim kompjuter u sobu, da sredim sobu, da se tapujem sve. Prelijep dan, palim stream, presrećan. Vidjeli ste, pali sam stream, nikad pozitivniji nisam bio. Ulazim u GTA, Vanimije me zove kao Žabahudin, Luku Zemunca. Govori, dođi da upoznaš fana, ja dolazim i kaže, on, evo ti, ovo ti je sin. Ja sam u roleplayu, ja i Vanimi roleplayamo od kad ja igram GTA i od kad on igra GTA, da smo drugovi, da imamo 45 godina, da smo u mladosti radili svašta, bili sa svakakvim ženama, pravili haos. Znači, takav nam je roleplay. I on govori, ovo ti je sin. Ja rekao, ko? I on kaže, pa Biggie mu govori da mu je on tata, ali ti si mu tata. Ja nemam pojma o tome, samo prihvatam roleplay. I dolazi on, kaže, Kika mu je majka. Ja rekao, možda mu nisam ja tata, možda ja prc ili ti Žabahudin, najmo da radimo DNK test. I djevojka dolazi i veli, vi mene zovete kurvom. I počinje da plače u streamu. Nemoj da roleplayaš, brate, nemoj da, brate, streamuješ GTA, brate. Nemoj meni da kvariš nešto od čega živim godinu dana, druže. Ljudi će šutra reći, za mene Ivan im je da smo nekakvi manijaci, silovatelji, ovo ono, brate. Imam tri sestre, druže, znam kako da se ponašam prema ženskom rodu i prema djevojkama. Ne možeš, bolan da mi plaćaš ovako u stream, brate. A ne mogu, Maminjo, da dozvolim, brate, da mi... Ja ne mogu da vjerujem ovo, majku, ko pa moju, ljudi. A imam tri sestre, druže. Imam tri sestre, znam kako da se ponašam prema ženskom rodu. Jedno je što se desi u GTA, drugo je što se desi, brate, na... Jedno je ovaj život, drugo je život na streamu, druže. Ne možeš ovako, bolan da... Ovo je sve, Ljudi, ovo sad mi je lakše, kako sam se tresao, ljudi, srce počelo da me lupa, poludio sam. Ovo je drugi put i ona mi govori, pa kad je ovo drugi put vama, jer prije godinu danas isto ovo desilo meni, Vanimiju i Maminju. I ona mi govori, sad druže, ako je drugi put, onda je do vas, onda nije do mene. A šta može, šta sam ja uradio, šta je Vanimiju uradio noćas? Šta smo mi uradili, brate? Nijednu lošu riječ nisam uradio, provjerite, gledajte moj stream. Nijednu lošu riječ u roleplayovanju nisam rekao.